Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Moj prvi gost za danas je jedan od vaših, a i mojih omiljenih gosti. U pitanju je dr. Vanja Milošević, ginekolog. Sa njim ćemo danas pričati na razne teme. Hajde tako da kažem. Dobro jutro, pre svega, Vanja, i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Dobro. Imali posla? Ima. Evo sad je, prvo da čestitamo svim našim gledalcima dan državnosti, na neki način se na današnji dan i rodila naša država, pa to ima neke i ove simbolike, ali ima. Radimo, ja tu uvek kažem, 365 dana, 24 sata u godini, tako da dežurna ekipa je već tamo od jutra se radi nesmetano, jer se žene porađuju i kada je praznik i kada to nije. Da pozdravimo sve one koji su u ovom trenutku kod kuće u svojim toplim krevetima, leži, možda baš gledaju naš program, ali evo iskoristit ćemo priliku svakako i da čestitamo slavu, sretenje svim onima koji danas slave, evo u svoje lično ime, svih zaposlenih na našoj Balkan televiziji. Čestitamo slavu svakako. Da, pridružujem se. Naravno. Nisam htjela vaš ime, rekao, hajde da to ostane. Ja ću da čestitam državnost, vi ćete slavu. Lepo smo se podelili. Evo, ono što je prethodnu nedelju obeležilo jeste slučaj male heroine, kako su je mediji nazvali. Rodila se devojčica, čini mi se, od 350 grama. To je negde granična kilaža, to je već gramaža, pošto su grami u pitanju. To je bilo odmah nakon nove godine, međutim u medijima je to, ta priča kasnije plasirana, ali ono što je bitno, želimo je da brzo stane na noge i da, jer ona je već na institutu za prerano rođenu decu, institutu za neonatologiju, to je bio neki dosta ozbiljan zastoj u rastu, jer sa tom gestacijskom nedeljom dete trebalo da ima bolju kilažu, uslovno bolju kilažu. Ali šta je, tu je, došlo je do prevenog porođaja. Ona je pokazala jako, izrazitu jako volju i vitalnost, tako da eto, želimo da naši stručnjaci sa tog instituta za neonatologiju odrade svoj deo. To se u svetu inače dešava, jesu to jako granične vrednosti, kada se prosto terminološki ne znate da li da pišete kao abortus ili kao porođaj, gramaža je izuzetno mala, sad su tu u pitanju bukvalno ti tehnički uslovi naših inkubatora. E to je ono čemu mi stalno potenciramo, da na tom institutu za neonatologiju bude dovoljan broj inkubatora, jer je sad već pitanje i tehnike. Mi imamo jako kvalitetne doktore tamo koji uopšte medicinsko osoblje koje zna s time da se bori. Već deca od neke 600-650 grama su već odrasla deca i odrasli ljudi, tako da se nadam da će ovo biti sve u redu. Ali kažem, još uvijek je rano za neku prognozu. Ono što je najvažnije je da se ona bori, a mi smo svi tu da malo onako se pomolimo i za nju. Da, evo, vi i ja često govorimo o tome kako nema mnogo tekstova u medijima, u novinama, upravo tako nekim afirmativnim stvarima, na neki način da kažemo i podvizima. Obzirom na to, ovo je podvig i majke i pre svega deteta koje se rodilo, ali i svih onih koji su radili. Jeste, ja sam sad pre ulaska u studiju sa momcima ovde pričao, pošto je danas dan državnosti, mi smo jednom prilikom ovde u emisiji spomenuli jednog divnog dečka i volio bi da se baš na današnji dan setimo njega, koji je svoju zahvalnost prema tim budućim majkama i porodiljima iskazivao tako što je iz svog nekog vrlo skromnog fonda odvajao 100-200 eura, koliko je već mogao, inače radi na pijaci. Tako da bih sam negde iskreno malo i razočaran što ga danas ne vidim na spisku ovih nagrađenih ljudi, jer on je za sve nas nekako putokas i svetionik. Znate, dečko koji jedva, što bi se reklo, sastavlja kraj s krajem, koji radi bukvalno 16 sati na pijaci, iz tog svog skromnog budžeta je znao da odvaja, i to svi ljudi iz tog kraja znaju. Žao mi što ga nema na ovom spisku. Eto, ovo je možda prilika da se u ovakvim trenucima setimo i njega i svi tih ljudi koji čine da gledamo na život onako malo optimističnije i vedrije. Jer, znate, ponekad ovi naslovi u novinama toliko opterećuju da je lakše ih ne čitati nego čitati. I žao mi što nema takvih afirmativnih stvari. Jer, znate, možda i vi mediji imate tu neverovatnu ulogu da nekako
te naše naraštaje koji dolaze nekim finim stvarima i edukujemo i pokazujemo neke fine stvari koje se očito dešavaju u našoj zemlji, ali po prirodi stvari izgleda da je samo loša vest, dobra vest. Za one druge nema mesta. Da, nažalost je tako. Ja ću zamoliti moje kolege iz režije da pokažu broj telefona na kojem se gledalci mogu javiti, obzirom na to da kad god Vanja vi gostujete, ovde se linije onako, linije budu prilično zatrpane. Ali evo u Kuriru se pojavila jedna pa simpatična priča o kojoj ćemo govoriti danas. Da li je muškarcu mesto na porođaju ili ne? Oni tvrde da nije. Iz nekoliko razloga. Jedan od tih je što na neki način prisustvo uznemirenog muškarca na porođaju čini da žene postanu mnogo napetije, pa je samim tim i porođaj mnogo teži. Je li ovo istina? Pa, na izvestan način jeste. Ja imam iskustva i pozitivna kada su, mada su to vrlo sporadični slučajevi, kada su određeni muškarci znali da izdrže i da ceo tok porođaja isprate. Međutim, bilo i oni koji su imali dobru želju i volju, ali već kod prvih napona i trudova je bila ono, idem tetki lek da odnesem i sad ću da se vratim. Ali ono što je dobro, što mi nudimo takvu mogućnost, normalno da takvi partneri, ja to stalno sad skoro da ne smemo ni da kažemo muškarci, treba se držati nekih zakonskih, mada ne, to ide teško, partner. Moraju da obave određenu pripremu u smislu davanja briseva, jer oni na izvestan način moraju pripremljeni da uđu to deo porodilišta, nije to, to je porodilište koje je prilagođeno, znači taj boks koji je prilagođen za takvu vrstu porođaja, gde normalno se obavlja porođaj uz prisustvo lekara, babice i svih oni koji tu treba da budu. Taj deo porodilišta je, kažem, namjenski tako izdvojen da ta komunikacija sa spoljnim svetom bude malo, nije tako rigidna kao inače ulazak u porodilište je stvarno jedna ozbiljna stvar. To je i na kraju krajeva jedna hiruška sala i kada obave sve te pripreme u smislu davanja briseva, iako su i brisevi onakvi kakvi treba da budu, znači nema mogućnost za neku inkontaminaciju, znači da eventualno mogu da unesu, jer tu ima, osim te porodilje, ima dosta drugih koji su u istom trenutku porađaju, oni mogu da prisustvuju, pa eto, mogućnost da neka sami odluče, to još uvijek nije pravilo, to su još uvijek sporadični slučajevi, kao što smo spomenuli ovu bebicu, našu heroinu, znate, to su na svu sreću još uvijek retki slučajevi, ali eto, medicina je toliko već napredovala da, znate, pre 30 godina, vjerojatno sa 350 grama ne bi se možda ni ušlo u pokušaj za reanimaciju i za ovaj oporavak. Evo, ona već jako dobro napreduje i nadamo se će se biti u redu. Dakle, evo, da se vratimo na priču o ovom porođaju kojom muškarci, pa uglavnom ne žele da prisustvuju, ali ima slučajeva. To ono, Vanja, kao u filmovima kad gledamo, mogu oni da drže za ruku svoju suprugu ili ne? Da vam kažem, tu je apsolutno, ta trudnica se porađa po pravilima, nevezano da li je tu njen suprug ili ne. Međutim, nekim ženama je sigurno komotnije, na kraju i kraju osjećaju se vjerojatno i sigurnije kada su partneri pored njih. Ima tu svega i držanje za ruku, ima. Međutim, ima i situacija kada bukvalno žena od svojih bolova ne može da vidi nikoga, pa čak ni svog partnera, i često nam se dešava da nam ona skrene pažnju da partnera udaljimo ili da ga bakar za izvesno vreme pošaljemo po svog vodu ili nešto, ali, kažem, ti najhrabri ostaju. Žene koje imaju takve iskustva, to možda su i najbolji primjer onim drugima, jer znate, u medicini ništa ne treba reklamirati. Najbolja reklama je preporuka. Tako da te žene koje imaju takvo iskustvo, vjerovatno će kao preporuku dati ostalim, pa će se vjerovatno neke prepoznati u tome. Za sada to nije slučaj i kažem, ti najhrabri mogu na prstima jedne ruke da se izbroje. Dobra, muškarci, zakažu za muškarci da su inače plašljiviji nego žene. Znate, kad se završi porođaj, kad vidite s kakvom mukom on javlja, prosto pomislite da se on nije porađao, a ne njegova partnerka. Ali u svakom slučaju, nama je drago što postoji takvi slučajevi i što se to dešava na kraju kroz ceo ljudski vek, muškarci su tu bili kada se to dešavali, porađali, tako da ne vidim razloga da ne budu i dalje. Da, mi smo malo čas pričali, eto kako je to
neko uredio u životu, da kroz najveće muke se zapravo dešava najveća sreća. Mislim da to malo onako objasnili, nema ljubavi bez bola. Bol, da, otprilike da u trenutku kada oseti možda i najveću bol, kažu tip te porođene muke su po intenzitetu na samom vrhu, ali u trenutku dok i doživljavaju i preživljavaju najveću bol rađanjem tog novog života, skoro da se automatski briše sećanje na bol. I valjda je to u prirodi tako trebalo da bude, kao što većina i žena sada pribegava tome po rađanju kući i u nekim drugačijim uslovima. Često nas i pitaju kakav je naš stav. Da, šta mislite o tome? To u redu? Pa znate kako, u uređenim društvima kako mi verovatno težimo, i to će biti na neki način uobičajena stvar, jer ono što ja stalno govorim kroz ove emisije, idealno je što je priroda tako samo udesila da je 95% poređaja fiziološki prirodni, normalni. Oni bi se obavili sasvim valjano i u kućnim uslovima. E, sad je tu problem za onih 5%, 5-7% kada mogu da se očekuju komplikacije ili kada već idu komplikacije. Moje mišljenje i mišljenje verovatno većine mojih kolega da to u jednom uređenom sistemu kada će da se komunikacija između kuće ili ambijenta gde će se porađati žena do prve bolnice ili prve klinike bude, znači, stalno otvorena, da se eventualno pripravan sanitet bude, da dežurna ekipa bude obaveštena u tome, da normalno babica prisustuje tom pođu kao što se to dešava u svetu, i ako sve prođe u redu, zašto da ne? Mislim da iz jednog ličnog komoditeta, osjećaja sigurnosti u svom nekom ambijentu, to jeste fina stvar i dobra stvar. E, jedino da se tu napravi ta razlika da, znate, mi možemo većinu stvari da predvidimo u poređenju, ali ne možemo sve. I onda tu treba biti vrlo realan. Tamo gde može da se očekuje jedan fiziološki poređaj, zašto da ne, pa i nama bi se olakšala stvar, ali da ta komunikacija između nas i tog ambijenta bude otvorena, da, kažem, u nekim državama čak i policija obezbeđuje tu trasu saniteta da ne dođe eventualno do nekog zastoja. Tako da... Kod nas toga nema? Pa još uvek nema. Ima sporadičnih slučaj, moram da priznam, opet se radi, znate, o tome koliko su žene hrabri i spremne da rizikuju, jer to ipak nosi jedan određen rizik. Ja znam, ne mogu kažem baš puno, ali na prstima jedne ruke žene koje su to uradile u kućnim uslovima mogu onako sad sa neke distance da kažem imali su možda više sreće nego što se desilo, jer su stvarno ti porođaji prošli bez ikakvih komplikacija, ali bih volio da tu uvek bude jedna dežurna ekipa pripremna koja za zlu ne trebalo, znate, jer nije samo porođaj rizičan i sam njegov tok. To postporođajno doba koja često može, na koje bukvalno i većina žena prenebregava i moguće da se komplikacija se ne rodi posledica na vreme, da se delimično rodi, da dođe do obilnog iskrvavljenja. E, to su stanja kada bi ta komunikacija nam morala da bude onako obezbeđena, da babica to može odmah da prepozna, da dežurna ekipa može da reaguje, da se brzo transportuje u bolnicu, tako da će verovatno to u neko dogledno vreme. Pa znate, većina stvari koje je pre 50 godina je bilo skoro nezamislivo, evo sad sve dešava. Jer i u prirodi je da se to nešto što se, kažem, prirodno dešava, može da se desi i u kući muslima. Da, evo kada govorimo o tim 50. godinama, tada su se žene mahom porađale i kod kuće. I onda sad njih kada slušamo, one kaže, eto, ja sam se porodila kod kuće, ništa mi nije falilo, a tamo sada zahtevaju da ih, recimo, muž drži za ruku. Da, to je to, to je ta emancipacija. Ali niko ne kaže o tome koliko je bilo i situacija kada se to nije završilo na najbolje moguće. Znači, evo, ja dajem temu za razmišljanje. Svaku u našoj porodici, ja se uvijek vraćam na te naše zlatne babe. Pa često kroz priču svaka od njih imala više porođaja nego što imala žive dece. Ta deca su često se i kažem, gubila glava baš u toku porođaja, nekad odmah posle toga, baš zbog tih komplikacija. Znate, presecanje tog pupčanika je isto jedan ozbiljan atak za to novo, jer je tu mogućnost, recimo, unošenja infekcije. Bez obzira koliko to kroz istoriju zvuči, srpom su prekidale pupčanik pa se ništa nije dešavalo. Ali, znate, kada zagrebete malo, pa i samim, ja to ovim mlađim kolegama kažem,
kad sam bio klinac u onim američkim filmom, Vesta filmu, kad dođe doktor sa onom crnom tašnom, pa izađe onako tumor iz onog prostora gde pa je umrla i žena i dete. Znate, to je uvijek jedan veliki rizik i kad imate jedan ozbiljan rizik i na to možete da računate, onda tako i pristupate. Zato mislim da je to jedna ozbiljna stvar u kojoj treba da se i ozbiljno porazgovara, da se to napravi tako da je rizik što manji. Da, vi i ja smo malo čas razgovarali o tome da je bilo i onih porođaja u kadi. Da, sve su to na kraju varijante porođaja. To vanje pomodarstvo ili prosto stvar nekog ličnog izbora? Ne, sa fiziološke strane, znate, nekako najkomotnije jeste, jer dete iz te takve vodene sredine, ja prihvatate ga u istoj sredini. Znate, to je i što se tiče samih porođajnih kontrakcija koje su jako blažne. Pa znate, iz ličnog iskustva koliko voda svima nama prija, da li more, jezero, baze, jer sasvim svejedno, jer mi smo nekako, iako smo sisari, ali smo vodena bića. Mi 9 meseci budemo u jednoj amnionskoj tečnosti. Mi smo zaštićeni vodom i mi se bukvalno u vodi na neki način osjećamo kao u prirodnoj sredini. I to jeste što se tiče samog porođaja vrlo komotan i na kraju krajeva ublažavajući način, jer je... Za bebu ili za majku? I za majku i za bebu. I za majku i za bebu. Znate, onako, iz jednog fiziološkog pojma, znate, dete iz jedne sredine u kojoj je zaštićeno u jednoj amnijskoj tečnosti, u jednoj toploj sredini, polumračnoj, izlazi na svetlo dana, ono, na pozornicu. Taj jeste čin zbog toga dramatičan. I mnogo je lakše kada se to provuče kroz vodu i to su iskustva, mislim da se na Zvezdari jedno vreme to funkcionisalo, ali to sad skopčano sa jednom drugom pričom. Znate, tu svu vodu treba uvek dezinfekovati, menjati. To su posebne kade koje istinski jako koštaju i ceo postupak je onako, a mi smo, eto, kuburimo s time, da li... Sa osnovnim stvarima. Pa onda će neko reći, ono, se alegorija, baba se češlja. Sad bi... Mada je to, recimo, po meni, nešto o čemu isto treba razmišljati. Ima puno stvari koje vi u medicini možete, samo sa stanovišta da medicini postoji da se pomogne nekome. I sve što je u smislu pružanje pomoći da je lakše pre svega pacijentu, to je na dobrobit svih nas. To jeste jako dobra stvar. Kažem vam jedino što je to, i to je u svetu redovna pojava, kod nas u Rusiji posebno, ali kod nas je opet skopčan s tim finansijskim sredstvima i kad god je finansija nešto nama, ne ide kako treba. Mi se odlučimo za ovo drugo. Idemo improvizujemo. Improvizacija. Ali evo nekako kada govorimo o porođaju, prvo što je vezano za porođaj jeste taj bol, a ne, zapravo prvo je novi život, ali odmah nakon toga je taj bol. Postoje, Vanja, možda neki način da se žena pripremi kako bi joj porođaj prošao lakše? Pa baš lepa tema. I kod nas na klinici, ja mislim da i u ostalim tim tercijalnim ustanovama postoje ta savjetovalište upravo za te trudnice, između ostalog gdje se radi ta psihofizička priprema. To je apsolutno nešto što podržava svako od nas upravo zbog toga što se, osim, kažem, fizičke pripreme, tehnike disanja, naprezanja, kontrolisanja trudova i napona, radi malo i psihički na tom otrežnjenju, osvešćavanju žene, da shvati da su ti bolovi i naponi koje dobija nešto što će na kraju rezultirati rođenjem jednog finog zdravog deteta. E sad, postoji čitava sad paleta, taj epidural koji je jako komotan za ženu i kome sad puno žena pribegava i upravo zbog toga da se obezboli nešto što po prirodi stvari ne bi moralo da bude tako dramatično. Ali i tu postoji jedna onako caka. Ne možete svaku ženu da uvedete u anesteziju. Rizik od anestezije je isto rizik na koji morate da računate. To mora uvek da se radi, ja to kažem, najbolji akušer i najbolji anestezijolog upravo zbog te na neki način koordinisanog rada, jer vi ne možete da obezbolite nešto što nema. Često se upravo u strahu da se ženi što pre obezbole, napuni trudovi pa se krene sa ranijom epiduralnom analgezijom koja može bude kontraproduktivna da zaustavite te kontrakcije koje na kraju rezultiraju rađanjem deteta. Ali kažem, već to počinje da bude deo naše rutine i mogu slobodno se pohvaliti da kod nas na klinici skoro da svaka druga žena, ako ne i većina njih,
ima mogućnost da taj epidural dobije. Iskustva su uglavnom dobra. Kažem, uvek postoji te komplikacije. Ate, na 100 žena koja se porode, uvek ćete imati jednu ženu koja će imati jaku glavobolju. Jer, kažem, rizik od anestezije je kod svake žene individualno. Znate, jedna žena nije ista da bi istu dozu čak anestetika primenili, a ne da računate na mogućnost komplikacije. Ali sve u svemu, to su metode koje su polako zaživele, koje su sad postale deo naše rutine. Znate, pre isto 30 godina je porađanje ili operaciju epiduralu bila misiona imenica, kao što su laparoskopske operacije. Znate, drago mi je što mogu slobodno kažem, jer nešto sad i dosta putujem pa vidim sa strane, što smo ovladali svim tehnikama koje se rade u svetu. I ponekad mi je strašno žao što za neke stvari za koje sam ubeđen da baš i zbog te improvizacije koja nam se dešava kroz istoriju, da stalno od ničeg pravite nešto, da naši zdravstveni radnici, lekari, pa nisu bez veze tako cenjeni u svetu zato što su loši, nego zato što su dobri. A onda, znate, zbog tih tehničkih uslova mi pribegavamo da još uvijek neke ljude šaljemo u inostranstvo zbog nečeg što je se zvao gama nož, zbog operacije koje su sigurno mogle da se izvedu ovdje, da smo imali tehničke uslove, jer znate, medicina nije samo umeće da vi to znate da uradite, nego ta tehnička podrška koju treba da imate dobre respiratore, dobre inkubatore, recimo kad su ovakve stvari. Kada tu budemo pratili i kada tu budemo išli u korak sa svetom, onda sam siguran da ni jedna naša osoba, majka, sestra, tetka, neće imati potrebu da ode vani. Jer svaki odlazak u inostranstvo mi iz struke doživljamo na neki način kao lični poraz. Znate, mi to skoro da bi većina naših kolega zna da bi to mogla se uraditi ovdje, ali, kažem, zbog tih tehničkih stvari, onda to doživljamo i kao lični poraz. Onda pitate se zašto to ne može kod nas. Jel vama, Vanja, palo tokom vaše karijere na pamet da napustite Srbiju i da odete tamo gde biste bili mnogo više plaćeni, da se nalazite? Da vam kažem nešto. Malo lično pitanje, ali... Da vam kažem nešto. Ima toga svako... I u ovim godinama ja se dvomim, ali ne zbog toga da... Zbog tih materijalnih uslova. Verujte mi, prosto, znate, vi kao kad igrate u Zvezdi, pa ste prvak Evrope i prvak sveta. Pa para nema. Ali, znate, ipak je izazov igrati u nekom Realu, nekom Manchesteru. Posebno što je u struci jedan poseban izazov i većina ljudi, to moram uvek da kažem, većina ljudi ovde je ostalo vrlo kvalitetnih lekara, mnogo boljih od mene, zato što su privrženi ovom narodu, ovoj zemlji, sa mnogo manje uslova i u mnogo gorim uslovima rade. Znate, često su onako apostrofirani zbog nekog slučaja sporadičnog, a 95% lekara, ja sam ubeđen, i uopšte medicinskog kadra je vrlo kvalitetno i pitajte svakog koji ima takve iskustva. I nemojte da izvlačimo te loše primere, ajte da izvlačimo nekog profesora Perovića koji uveo recimo neke divne stvari u toj urogenitalnoj hirurgiji našeg profesora Duleta Stanovića, profesora Markovića, koje smo svi ponosni, od kojih smo učili, koji su u samom svetskom vrhu, koji su nama preneli to znanje, koji su isto mogli da odu negde vani, kojima se nudilo i nudi. I svako od nas, znate, to je sad pitanje mnogo šire. Vi lično uvijek imate potrebu da odete, ali ta ljubav i prema svoje zemlje, prema svoje porodice, prema okruženju. Znate, nigde nije, kažu, sunce lepše nego u svom kraju. Tako da većina ljudi ostale i ostaće ovdje upravo zbog toga, iako su svesni da bi možda lično bolje prošli, ali znate, mi smo nekako naučili, deo našeg naroda je upravo tako, vrlo smo solidarni, znate, kroz sve ovo što se prolaze, prolazite apsolutno isto, znate, sve što pogađa nekog vašeg u komšiluku, u vašem okruženju, pogađa i vas, ne možete da se od toga izdvojite, tako da izazovi uvek postoje, ali eto, prođe skoro životni vek. Odolevati. Ajmo malo onako jedno, pa zašto da ne, šaljivo pitanje. Obzirom na to da je mnogo više muškaraca ginekologa nego žena i žene uglavnom kažu da su muškarci, da imaju nekako više poverenja u njih ili tako. Je li imate neko objašnjenje zašto je to tako? Pa ovo je naš razgovor bi mogli da nazovemo kontroverze i tabu koje na neki način rušimo. Pa nekako iskustvo
da se ne naljute moje divne koleginice, ide u prilog ovom što ste rekli. Često čak i one moje bliske i prijateljice i pacijentkinje kažu da smo mi kao muškarci mnogo nežniji. Ja mislim da je to malo možda i sporadično, ali ono što je važno, pa znate, medicina, a posebno ginekologija je jako ozbiljna, a pre svega naporna stvar, ta naša dežurstva, te sale i hiruške intervencije često traju i satima i to je do skoro stvarno bio onako muški posao, težak posao. Sve više koleginice se uključuje i mogu vam reći, nije to sada fraza, apsolutno se nose sa nama ravnopravno, čak su u nekim stvarima veći muškarci nego mi, hrabrije, posebno što je po prirodi stvari tim ženama posao koji rade, obaveze kući, podizanje dece, da budu stubovi porodice, tako da ja mislim da je, recimo, kod nas na klinici, ne znam, čak prednost žena kao ginekologa i ono da su nekad muškarci više bili ginekologi je otišlo u prošlost. Dobro, ali važite za najbolju kliniku, tako da, više je žena. Pa da, eto, bila nam je i direktorka skoro žena, tako da sam ja uvek za to da žene budu iznad muškarca. Vanja, evo da nekako pomognemo, naročito ovim mladim ženama koje se odlučuju ko će biti njihov ginekolog, nevezano za trudnoću, ali ko će da ih pregleda i obično kada se jednom nekom da poverenje, to tako i traje. I uglavnom je to naročito u malim sredinama, zna se da je ovaj ginekolog dobar, kod njega idu sve žene, generacije i tako dalje. Kako da prepoznamo ko je dobar ginekolog, ako to nije samo to neko prepričavanje? Pa, često se dešava da vi onako generacijski pratite, porađate majku, pa onda dete koje ste doneli na svet. Evo, nama se već iz te neke srednje generacije to dešava da tu decu koju smo pre 25 godina doneli na svet, sada njih porađamo. Neko će možda doživjeti da i tu treću generaciju, ali ima toga da generacijski vi ispratite. Ali ono što sam na samom početku rekao, medicina nije pitanje reklame, pitanje preporuke, najbolja stvar, to poverenje koje vi na neki način izgradite sa onim preko puta vas, pacijentom, je jedino što je ispravno i jedino što je u tom trenutku važno. I to poverenje ne treba nikako da se trudite, da ga nikako ne izneverite, jer je to nešto što je jako i sveto. Znate, posle Boga kaže se, nama se najviše veruje. I onda je taj odnos vrlo uzvišen i žene po prirodi stvari u manjim sredinama, tamo je normalno i manji izbor lekara, znate, zna se otprilike, kao i u svakom poslu, ko šta, kako i koliko zna. Ko je za šta dobar, jest. Da, ali ono što je moja preporuka, u domovima zdravlja to stalno govorim, postoje vrlo kvalitetni doktori. Mislim da i tu treba u pitanju te organizacije napraviti jedan onako radikalan potez da većina fizioloških trudnoća može da se prati u domovima zdravlja. To su vrsne naše kolege koje je ultrazvuk, CTG, sve to što prisevi, kolposkope, sve to što ide kao priprema mogu da odrade, da se na klinike i institute šalju samo one visoko rizične trudnoće. Znate, mi imamo to odelenje koje je uvek po kapacitetu ispunjeno, ali i da imamo i dva, verovatno bi bilo puna, kažem, i onda vam je nekako u organizaciji posla dosta teško da te kojima je neophodna stalna intenzivan nadzor i lekara i celog osoblja, da vi onda i one stvari koje bi vaše kolege mogli u domu zdravlja da rade nesmetano, da vi i takve stvari radite. Ali opet i to je jedna od predrasuda i tabua da kao najbolji lekari su uvijek na klinikama i institutima. Mada i tu, znate, vi u svetu imate jednu sasvim redovnu pojavu koju će vratiti kod nas živjeti. Doktor iz doma zdravlja koji prati tu noću ima pravo da i završava tu noću, zakupili se kapaciteti na klinikama, sale, sve to. Ima i mogućnost. Kod nas je to malo drugačije, jer nekako po prirodi stvari on prati tu noć, ali kad dođe do porođaja, opet nekako mora tražiti lekara gdje će se porođaja i tako da. Ali sve u svemu dobro je što su to uglavnom fiziološki, kažem, priroda je napravila da 90-95% su fiziološke trudnoće. E, tamo gde treba je neophodna naša pomoć, pa zato na kraju i postavimo mi.
Da, znate kako kažu tamo negde, uglavnom u selima, čim nekog pošalju za Beograd, znači da je nešto ozbiljno. Pa često i kriju, kao otišu za Beograd u bolnicu, joj nećemo da pričamo da komšiluk ne kaže to. Da, pa to je od tih naših predrasuda, jer a na kraju sad se Srbija svela na 3 sata od Beograda, tako da je odlazak do doktora u Beograd nekad bio misiona imanica i to je bilo. Znate, i tu u tom zakazivanju meni je strašno teško i žao ponekad, zato što sam svesna koliko dobrih i kvalitetnih lekara radi po unutrašnjosti. To su sve divni doktori i onda čini mi se da i tu malo nemamo meru, da puno ljudi koji dođe u Beograd sa sigurnošću bi moglo da taj deo medicinski otprati da se u unutrašnjosti. Ali eto, to je jedna od tabua da najbolji doktori rade u Beogradu. Nije zapravo istina, ima ih svuda po Srbiji. Pa hvala Bogu. Ali su dobri i u Beogradu, i to moramo da napomenemo. Evo, Vanja, nekako dotakli smo se tih, možda smo pomogli nekim ženama koje sada možda su 9. mesecu, 8. pa razmišljaju šta će ih sve sačekati, da li da suprug dođe ili da ne dođe i tako dalje. Međutim, ja bih ovaj drugi deo našeg razgovora nekako posvetila prevenciji za pojedine loše stvari koje su nekako koje se i tekako dešavaju. Pre svega mislim na to koliko se danas žene redovno kontrolišu. U medijima se o tome se priča. To ne možemo da grešimo u dušu što se kaže. I tu je apsolutna zahvalnost vama kao medijima, jer otvarate te teme i te dane borbe protiv karcinoma, dojki, grlića, jajnika kod žena. Pričamo o ginekološkom, ali i kod muškaraca. Evo, ja sam dolazeći ovde u studio na jednoj drugoj televiziji vidio razgovor o tom osiromašenom uranijumu i o tome da su čitava sela oko Vranja, neverovatan podatak, preko 850 ljudi je umrlo od karcinoma u zadnjih 10-15 godina od bombardovanja. Zamislite koji je to alarm. Da vi imate, a uglavnom su to prirodno zdrave sredine, da nemate neku tešku industriju, da nemate otpadnih voda, da nemate kontaminaciju pre toga. Znači, sigurno i to zračenje i taj osiromašen uranijum nešto čime ćemo se mi mnogo boriti. Tako da ima tema za razgovor jer znate, evo danas je dan borbe, sad sam pročitao u novinama borbe protiv karcinoma kod male dece. Zamislite, kad imate skoro da se to može nazvati epidemijom karcinoma koji se dešava, limfoma, sarkoma i ostalo, melanoma, recimo melanom kože, jesam podatak koji je frapantan. Znate, to su životne stvari. Znate, vi imate decu koja sa po 14-15 godina već imaju melanome. Znate, onda se pitate da li je baš samo sunce, jer sunce je bilo i pre 50-100 godina, pa nisu valjda za sve krive ozonske rupe i ultravioletno zračenje. Ima tu nečeg, verovatno, i u toj hemiji. Pa vi nemate ništa u ishrani da, sa zadnje strane, nemate emulgatore, katalizatore, stabilizatore, sve neka hemijska jedinjenja. Retko kod nas ima mogućnost da jede čistu organsku, nekontaminiranu hranu, pa čak i pitanje vode. Znate, to su stvari. Znate, sad sam se setio jednog podatka da u Nemačku, u jednom gradu kroz koje sam skoro bio, je zabranjeno. Pazite, doktore, idu ljudi koji gledaju koji vrsta automobila ide kroz njihov grad. Da li su oni sa, ne znam, novim motorima koji ispuštaju ili ne ispuštaju ta olovna jedinjenja. Zamislite kolika je njihova svest. Ide čovek koji je zadužen od strane vlade, njihove opštine, i beleži, pa mi bi po toj logici svi plaćali kazne. Znate, kod njih nema skoro ni jedan auto. I taj koji uđe sa tim motorom koji ima izduvne gasove, plaća kaznu skoro kao da je kupio novi auto. Njemu se ne isplati više, u stvari državi se ne isplati. Koliko su oni svesni, koliko oni računaju o zdravlju svog naroda. Znate, ja bih volio takvim stvarima da se priča u našim emisijama, da to budu na neki način razlozi da neko pobedi na izborima. Znate, neki koji će natarati. Pa zašto, po čemu smo mi gori od tih Nemaca ili od bilo koga? Zašto mi možemo da udišemo ta isparenja, a oni ne mogu? Znate, to su životne stvari. Vjerojatno će to za jedno 30-50 godina biti kod nas razlog da se, znate, vi u tim stvarima takmičite sa nekim političkim suparnikom. Sete se, Vanja, oni ekologije pred izbore.
Pa uglavnom se svega setimo, znate, ono kada nam je ugroženo. Mi se setimo brige o zdravlju, uglavnom kada nam je ugroženo, a zdravlje nema cenu. Čak i podatak taj koliko košta lečenje jednog karcinoma je nešto što, znate, sve nas treba zaboraviti. Ne samo ta materijalna stavka, to su često onda, žene postaju i psihički invalidi. Znate, nešto što bi moglo da se izbegne, pa vi to dobijete, a imate mogućnost da otkrijete, nekako onda se svi loše osjećamo. Sve to je zajednički poraz. Znate, ne može da se u 21. veku raspravlja o tome da je odlazak na mamograf, recimo, još uvijek misaona imenica, da ljudi traže vezu da bi uradili skener ili magnet. Znate, to su stvari koje su nedopustive u medicini, a sami smo ih na neki način indukovali, jer ih radimo tamo gde ne treba. I znate, sad, verovatno od 100 pregleda koje uradite, 80 možda niste trebali, ali onih 20 zbog koji ste radili je ispaštalo, jer je dobilo ili termin u pogrešno vreme ili su te zakasnili. Tako da, tu da promenimo svest. Mislim da je menjanje svesti kod nas, što se tiče zdravlja, najvažnija stvar. A to je da upravo setimo ga se samo kada nam je ugroženo, da smo, siguran sam, svako od nas, mnogo više vodimo računa o to estetici, o, ja to slikovito kažem, o kozmetičarima, o pedikirima, o frizerima, pitanje zdravlja. Znate, retko ko, pa skoro da na prstima jedne ruke možemo da te pacijentke izbrojimo koje dođu, a da im ništa ne treba. Znate, koji su prosto došli na samu kontrolu. Znate, takvih je malo, a jer skoro da se i one negde kao loše osjećaju, jer idu, Bože moj, kod lekara ništa im nije. Zauzimaju neko mesto, da. I tu je vaša uloga, medija, velika, jer ovakvi razgovori iniciraju promenu nekog razmišljanja. Ja sam to uvek govorio, možda će se neko izaboraviti posle 10 minuta ovaj naš razgovor, ali ako ga budemo natrali da stavi prst na čelo, kaže, aha, pa ja sam možda, eto, ova 2-3 dana mogu da odem, ne znam, kod zubara, kod gastroenterologa, kod oftalmologa. Znate, svih se nečega setimo kada nam je to trenutno ugroženo. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Zovem iz Novog Sada. Često gledam vašu emisiju, pogotovo kada je gospodin Vanja ovoj emisiji, zaista uvek ima divne savete i uopšte neke lepe poruke. A mene sad samo interesujete čisto uopšte kao savjet neki, s obzirom da baš u okruženju imam dosta trudnica i devojaka koje pokušavaju da ostanu trudne, pa često su im doktori rekli, ne znam, da postoji problem da se ostanjem u drugom stanju, disbalans hormona, pa ne znam, insulinska rezistencija, pa je potrebno voditi račun o ishrani. Pa eto, čisto ako može doktor da nam kaže nešto na tu temu i da kažemo šta se bi trebalo raditi po tom pitanju i pred ostajanjem u drugom stanju, čisto ono što se kaže za uraditi na zdravlju da bi lakše žena mogla da ostane u drugom stanju. Eto, toliko od mene. Hvala vam što ste javili. Hvala vam na javljanju, posebno što je Novi Sad u pitanju. Pa znate, to je jedna onako neprestušna tema. Isto podatak koji me je frapirao da se mnogo mladih bračnih parova teško odlučuje na taj brak, a opet i oni koji se odluče jako brzo izlaze iz tog braka. A još gora stvar je da većina od njih se odlučuje u nekim zrelim godinama. Ono što je moj savjet, da se sve u životu radi kada vam je vreme i kada mu je vreme. Znate, mnogo je veći rizik po tu trudnoću kada to žena radi sa 37, 8, 9 godina ili kada ostaje u drugom stanju sa 23, 4, 5 godina. I to je promjena svesti. Znate, naše, ja uvek kažem, majke, bake su se mnogo, kažu, lakše ostaje u drugom stanju, zato što su to radili i to se dešavalo u godinama kada je to prijemčiljuje, kada je to normalnije, kada je to fiziološki. Znate, sad po načinu života vi hoćete da sve obezbedite u životu da bi onda se ostvarili, mada je tu rečenicu, ostvariti se kao majka, možda se ostvariš kao umetnik, kao sportista, kao da budeš majka, to ti je valjda prirodom dato. Ali i to
taj smo izazov onako rogobatno prihvatili pa da se ostvari kao majka. Ali prvo su godine pitanje godina. Drugo pitanje zdravlje, upravo što pričam. Znate, sve te infekcije koje su na izgled bezazlene, HPV infekcije, HPV virusi, kondilomi, upale jajnika preko kojih često žene prelaze onako cistične formacije, onako koja hormonski disbalans je o čemu je rekla. Znate, i sigurno je da je sve to rezultat toga da i onda kada se odluče na brak i kada hoće potomstvo, to se ne dešava. Znači, osim godina koje su često onako limitirajući faktori, jer nije bez veze što mi sa 35 godina već te trudnice smatramo samo zbog godina visokorizični. Znate, dođu pacijentki pa pitaju zašto sam ja u kategoriji visokorizičnih žena kad sam sve uredio, imam 39 godina. Pa onda mi kažemo, ne znači da će se išta desiti sa vašim plodom, ali rizik od, recimo, Downovog sindroma, Patalovog sindroma, Edwardsovog sindroma je mnogo veća kad imate 40 godina, kad imate 25 godina. Samo po sebi, znate, ti hromozomi nisu beskonačno trajni, koji nisu, i na njih se utiče i godinama i svim onim što se dešava kod nas. Drugo, ta briga o zdravlju, upravo ovo, da žene idu na preglede kada i misle da je sve u redu, jer ne zaboravite, u inostranstvu oni to rešaju vrlo, vrlo onako, konkretno, oni udaraju po džepu. Znači, žena, ako nema šestomesečni overen karton od ginekologa, sve što se kasnije i pronađe i fakturiše se na njenoj, verujte mi, tamo su ti troškovi jako papreni i veliki, to osiguranje ne može da pokrije. I onda su oni na kraju našli tu neku pragmatičnu crtu da, znači, vjerojatno bi to kod nas bio jedan od načina. I to je nekad živjelo kod nas, tim što se to nije plaćao. Veliki sistemi su imali te obavezne preglede, sećate se, u nekoj našoj bližoj prošlosti svaka velika firma imala te redovne ginekološke preglede, pa onkološke, pa snimanje pluća. Sve to bilo, čini mi se, pa i ta pitanje vakcinacije, svega. Znate, plašili se da smo od većine stvari napravili od sigurnog veresiju. Znate, gde god smo mogli, čini mi se da smo kao u svom nekom životnom stilu hteli da nešto improvizujemo, da nešto zaobiđemo, ako možemo lakše. Briga o zdravlju nije samo fraza koju ćemo sad mi vide izgovorimo, to će neko da čuje. Znači, znate, svakodnevno svako od nas se susreće sa nekim lošim informacijama. Samo sam juče čuo za 3-4 meni vrlo draga i bliske osobe da im se nešto vrlo radikalno dešava po pitanju zdravlja. Znate, oni više nemaju nekih ozbiljnih problema. Njih više ne interesuje ni ko će pobedi na izborima, ni koji je sutra dan. Samo briga da prežive i da, znate, onda drugo imate jako veliku odgovornost prema onima koje ostavljate. Jer briga o zdravlju nije samo na kraju, posebno kad su roditelji u pitanju. To je briga i o vašem potomstvu, o tome da ta deca zaslužuju da imaju zdrave roditelje upravo da bi mogli da im pomognu. Znate, sve to nekako, mislim, i krajnje jednostavno i jako komplikovano. Samo je pitanje koliko vi želite, šta stavite u životu kao prioritet. Ako posmatrate da je zdravlje nemerljiva kategorija, priča o zdravlju. Ja bih volio da svaka naša bolnica liči na pola onih banaka koje se grade po Novom Beogradu, po ovoj zemlji. Znači, niko ne može da me ubedi da kad uđem u neku bolnicu, u neku banku, osjećam se onako skoro zastrašujuće. To je mermer, to je granit, to je obezbeđenje, to su stakle čiste. Da vam samo kažem, juče sam nešto bio do vrca. Na što liči, recimo, jedna bolnica ili... A sve su to naše neke drage osobe koje su komitenti, koji koriste te usluge. Nikad se ne zna da li ćete vaša majka, moja majka su to nekako. I mi se stalno nešto odnosimo prema to zdravlju kao da se to dešava nekom drugom. Borba za zdravlje, o zdravlju je prioritet, pitanje svih pitanja, znate, to treba da rade ljudi koji istinski i iskreno veruju to što rade, znate. Nije samo pomoći sebi ili pomoći... To je jedna blagost koju dobijate da neko možete da pomogne. Kad mu je zdravlje ugroženo, pa znate, kad kaže ono, za zdravlje se ne kaže hvala. Za zdravlje ne kaže hvala. Ne kaže hvala. Kategorija iznad kategorije. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, hvala vam što ste čekali. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Baš mi je drago što je doktor Vanja, inače moj doktor, pomoću koga sam stigla u Beograd, na operaciju, opet na vašoj televiziji. Hvala. Jer ja sam ga tu i upoznala. Doktore, ovde pacijentkinje iz Šapca.
E, drago mi je. Toliko mi je drago što vas vidim i htela sam da vas pozdravim, jer zahvaljujući vama, ja sam stigla u Beograd, znate kako je bilo? Znam, to je... I mogu da vam kažem da me je doktorka Milena Cerović operisala i da sam izuzetno zahvalna njoj. Drago mi je. Jako dobro sam prošla i jako lepo i bez ikakvih posledica. Evo, sad opet imala sam operaciju, ležim u krevetu. Sad je bila jedna operacija žuča koja je jedno ogromno kamenje izvađeno. I opet sam operisana. Ali ono što je bilo u Beogradu, ja sam fantastično prošla. Verujte mi. Ali opet zahvaljujući vama. Dobro, to je. Vama se izuzetno zahvaljujem. Hvala vam. I televiziji našoj. Hvala vam. Hvala vam što ste se javili. Hvala vam. Toliko mi je drago što ste tu, ne mogu da vam opišem. Hvala vam. Skoro kao meni. Hvala vam najljepše. Želim vam sve najljepše u životu. Ovo su stvari koje vas onako čine i ponosnim, koje vam daju vetar u leđa, zbog kojih na kraju i radite i zbog kojih, to je možda odgovor zašto nisam i verovatno neću otići nigde. Jer, znate, pomoći ovako nekoj osobi, a takvih ima puno, je jedino bitno. A sve ostalo se zaboravlja. Drago mi je da je njoj bolje i drago da smo na možda izvestan način pomogli da njen kvalitet života bude, pošto znamo o čemu se radi, to je rađena jedna korektivna intervencija, ta prednja i zadnja plastika. Često su to, recimo, stvari koje sam ubeđen da menjaju kvalitet života. Znate, ta inkontinencija kod žena u godinama može bude toliko neprijatna da njima prosto tere da odu iz kuće, jer je to stalno vezivanje za pelene, za to da se osjećaju loše. Znate, jednom tako manjom i hiruškom intervencijom vi promenite kvalitet života i ta žena bukvalno onako živne, bude radosna. Evo, sad se javila. Drago mi je, hvala vam. Eto, zaista baš lepa stvar. Ja moram da napomenem kad je jedna moja rođaka bila na klinici na kojoj radite, ona je rekla: tog Vanju svi jure po hodnicima. To je možda zato što se i češće pojavljam, ali da vam kažem iskreno, na toj mojoj klinici su sve kolege mnogo bolje od mene. Dobro, neka bude tako kako vi kažete. Imate li neku poruku za sve žene koje nas gledaju u ovom trenutku? E pa upravo to, da se ne vezujemo za te dane i te akcije. Znate, ako izdvojite za ovih 3 dana, 4 koliko sad traje ovaj produžen vikend, mogućnost da, znate, stresa ima uvek i uvek će biti. Teško da ćemo mi baš iz ove ovakve ekonomske situacije izaći preko noći. Znači, moramo nešto promenimo u svom nekom načinu razmišljenja, ali, znate, nemojte da samo kad čujete da se nekom nešto loše desilo, tada budete upozoreni. Znate, često, ja znam da kažem da nas neke tužne i dramatične stvari kao pominju, ali znate, ono, pametan čovek se uči na tuđim greškama, ne na svojim. Povedite računa o svom zdravlju, zato što kad je ono ugroženo, sve onda drugačije poprima oblik, onda vam s problemi koji vam se čine veliki i nerešivi u tom trenutku izgledaju smešni. Život je samo jedan i živite ga. Hvala vam, Vanja, na izdvojenom vremenu. Hvala vama, Tamara, na pozivu. Poštovani gledalci, ja molim kolege iz režije da pripreme jedan prilog od juče. Naime, naša koleginica Aleksandra Simić proslavila je 3. rođendan njene i tekako uspešne emisije Iskreno sa Aleksandrom. Zaista, bila je ovo jedna onako lepa proslava malog jubileja, ali evo, ekipa Jutarnje kafe želi Aleksandri zaista da ima još mnogo, mnogo tako uspešnih emisija, obzirom na to da, pretpostavljam da znate, ali evo, ja ću napomenuti da u njenu emisiju dolaze zaista ljudi koji imaju šta da kažu. U narednih nekoliko minuta gledamo prilog da vidite i vi kako je bilo na toj proslavi, a odmah nakon toga slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije, pričamo o beogradskim izborima u nastavku emisije. Ovako je počela emisija kojoj slavimo 3. rođendan. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Tako kažu kritike gledalaca.
Cilj emisije koju autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Željko Bebek bio je prvi gost emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić. Pristao je bez mnogo nagovora da podrži koncept, osetivši da će mu emisija odgovarati. Nakon njega brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove tri godine, od 14. februara 2015. godine, u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoče i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. Pa iako nisu bili u potpunosti iskreni, i to je bilo iskreno i istinito ponašanje. Jednostavno, tako su se osjećali i tako su mogli. Bili su iskreni i onoliko koliko je autorka pitanjima uspela da prodre do njihove biti i suštine. To je, kažu, najteži zadatak. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja.